U Teksasu od 1. septembra abortus je zakonom zabranjen. Predsjednik Sjedinjenih Država je protiv ovog akta, a zabrana se odnosi i na slučaj incesta i silovanja. U Srbiji je uvek otvorena polemika oko abortusa, u kojoj je najglasnija crkva. Da li bi ovakav zakon mogao da se nađe i kod nas i koliko su prekidi trudnoće učestali? Gosti jutra Lidija Vasiljević, psihoterapeutkinja i aktivistkinja, i dr. Vanja Milošević, ginekolog. Dobro jutro, dobro nam došli. Hvala vam što ste ovoga jutra ovde. I Lidija, mi neće zameriti, doktore, da krenem od vas, da budemo precizni. U Sjedinjenim Američkim Državama abortus je zabranjen nakon 6. nedelje trudnoće. Pa šta vama kao ginekologu, kao stručnjaku, ta informacija znači? Nije li prerano? Kada žene uglavnom otkrivaju da su u drugom stanju? Pa izostanak menstruacije je prvi znak i on se znači dešava negde 15-20 dana posle izostanka menstruacije, svaka žena posumnjala trudnoću. Meni se ovaj naslov nije svidio zato što sam se setio Duška Radovića koji je rekao: ne dozvolite da vam zakon uređuje život. Naime, znate, rađanje je osnov postojanja ljudske vrste. I zamislite u kakvu smo mi sad ironiju ušli. Kada zakonom nešto što je normalno, što je fiziološki, što je na kraju rezultat našeg postojanja, moramo da uređujemo. Kod nas je ta granica 10 nedelja. Pitanje da li je rano ili kasno je po meni onako možda i bespredmetno, zato što se ja ne zalažem da budem protiv nasilnog prekida trudnoće. Ja namerno koristim izraz na nasilan prekid trudnoće, ne ove eufemizme o kojima mi stalno pričamo da su to kiretaže, pa smo čak izmislili veštački prekid trudnoće. Vi možete sada da izguglate i uglavnom ćete dobiti taj naslov, veštački prekid trudnoće. To je kao ono, znate, imate veštačka pluća, pa veštačke bubrege, pa imamo čak i veštačko srce. Pa bi to trebalo da ublažite. A zbog čega kažete nasilni prekid trudnoće? Pa zato što je prirodan prekid trudnoće je porođaj. Ja ne znam za drugi naziv. Ja ne znam kako bi mogli da nazovemo nešto što nije prirodno. A, znate, sad onako iskreno, svi smo mi dobili život. Neko nam ga je poklonio. Mislim da kad pričamo o prekidima trudnoće, mi uvek uđemo u tu zamku polemike za ili protiv. Mislim da niko u životu, bar je one koje se ja sreo, nije za nasilan prekid trudnoće. Mi smo za te varijacije. Da li nekad je nama dozvoljeno, posebno kao struci, da eto, učestvujemo u tom nasilnom prekid trudnoće? Ja kažem, stalno koristim taj izraz zato što mi se on čini najprikladnijim. Ali iz mog iskustva, gde god urađena taj prekid trudnoće, pod bilo kojim uslovima, vi uvek možete da računate na komplikacije. A ono što je još i važnije... Posledicama ćemo pričati. Ja samo hoću da mi kažete, da li je bolje da se to, ukoliko mora, odradi u 6. nedelji ili, na primjer, kao što je to kod nas zakonom određeno, do 10. nedelje? Pa nema kad je bolje. To je kao kada bi vas ja pitao, kad vam je, vi možete živjeti bez jednog oka. Kad bi bilo bolje da vam jedno oko izvadimo ili jedno uvo ili... Ja znam da će sada verovatno svi oni koji su za to da se poštuje pravo žene, da sama odluče, niko to i ne spori. Ali ja odgovorno tvrdim, kao neko ko 30 godina radi ovaj posao, da ne znam skoro ni jednu ženu koja je radila prekid trudnoće. Ja vas više pitam iz ugla stručnjaka, znači kada je po zdravlje žene... Uvijek je rizik. Uvijek je rizik. Apsolutno isti. I odgovorno, evo kažem, uređen u najboljim uslovima, ako to uopšte postoje, od strane najkvalitetnijih stručnjaka, ginekologa, akušera, uvek postoje moguće za komplikaciju. I vi uvek morate da računate na te komplikacije. A koliko su učestali, samo nam kažete? Pa i to je sad relativno. Znate, ja ne volim u procentima da pričam kad je medicina u pitanju, zato što tih 20-30% za neku ženu je 100%. I ne zaboravite da osim tih fizičkih komplikacija o kojima mi često pričam, nekad u uvodu u sterilitet, mnogo češće postoje te psihološki poremeći kod žene. I jedan naš stari profesor je uvek govorio, kaže, vi možete, doktori, da uvek izvedite dete onako, sad to izgleda grubo, iz utrobe majke, ali iz glave majke nikada. I ja skoro da ne znam ni jednu ženu
za ovih 30 godina koja se nije pokajala posle toga. Evo sad ću, gospođo Vasiljević, kakvi su vaši stavovi o abortusu? Evo, možete upoznati jednu ženu koja se nije pokajala, to sam ja, na primjer. I zameram vam što niste prvo mene pitali za mišljenje, zato što je to pre svega žensko pitanje. Znači, ovde imate gosta i gošću. I ovo nije prvi put. Ja sam imala sa Vanjom prilike već da polemišem pre možda godinu dana. Šalim se, ne zameram zapravo, nego hoću da kažem da je ovo dobar primer koliko se često ovo pitanje postavlja pre svega muškarcima. Postavila sam prvo pitanje njemu zbog tih nedelja. Ne. Da je u pitanju i da je žena stručnjak svakako. Tako je. Samo je pitanje ovo zaista više psihološke prirode i pitanje ljudskih prava nego pitanje biologije, fiziologije i bilo čega drugog. Zato što znamo da još od 70. godina je pravo na abortus izboreno, da kažem, i u Jugoslaviji i u Americi. Mi smo tu negde pandani. Tako da je stvarno neverovatno da se ovo pitanje i dalje postavlja. Ja sam fascinirana. Znači, naše bake su se bavile ženskim ljudskim pravima, mame sad se bavimo mi. I to je nešto što bi trebalo da je već odavno standard i da se time ne bavimo, nego da se bavimo nekim bitnim pitanjima. Međutim, ono što je važno je da žensko telo i žensko pravo na rađanje je konstantno jedan način da se biju neke političke igre. Da se stvari zapravo na taj način prebijaju, da se bore neke druge borbe. Jel mislite da je to bio sad slučaj u Americi? Absolutno, smo imali ko poteže uopšte te sve priče? Mislim da to između pre svega republikanaca i demokrata jedna važna priča. Drugo, kad god se pokrene ponovo pitanje abortusa, znači da se zapravo kriju neke mnogo veće igre iza toga. Naravno, uticaj crkve je važan, naravno, velika kriza u svetu, ekonomska, naravno, priča s Afganistanom. Zar nije zgodno sad baciti ponovo svetlo na nešto što je važno, ali zapravo mnogo važnije priče se dešavaju dok mi pričamo o pitanju koje je odavno regulisano i odavno se zna, evo može Vanja da potvrdi, da zapravo kiretaža je bezbedna. Inače se ne bi obavljala već koliko godina? 50, 60. I da je mnogo nebezbednije ukinuti pravo na legitimni prekid trudnoće zato što onda otvaramo vrata nelegitimnim prekidima trudnoće koji jako ugrožavaju zdravlje žena, koliko fizičko, toliko i psihičko. Evo, pitaćemo sad Vanju. Volala bih da mi iz ugla psihoterapeutkinje kažete zbog čega se žene najčešće odlučuju za abortus? Žene se odlučuju na abortus iz najrazličitijih razloga. Pre svega, ti razlozi su, što je za nas jako zanimljivo, često ekonomske prirode. Onda vezane su za kvalitet odnosa koje imaju. Znači, da li je to odnos u braku ili van braka, vezano je za nedostatak mogućnosti na svim nivoima da se ženama pruži podrška ukoliko žene žele istovremeno da budu majke i da budu profesionalno ostvarene. Znači, to je nešto što i dalje za muškarca mnogo lakše da izvede, zato što žena ima i dalje veliki broj obaveza kako u kući, tako van kuće. Znači, ta privatna sfera ostala je od nekad, a samo je pridodata javna sfera i još više obaveza i poslova gde mi nemamo ni na državnom nivou podršku. Znači, nemamo... U kojim slučajevima ne opravdavate abortus? U kojim slučajevima? Ukoliko je zdravlje majke ugroženo. Naravno. A mi govorimo o tome da o zdravlju majke tada niko ne... Tada opravdavate. Kako da kažem, ali uopšte nije bitno da li ja opravdavam ili ne, zato što bi trebalo isto tako da svako ima pravo da odlučuje o svom telu i onome što se u njegovom telu dešava. Naravno da je uloga muškarca važna, ali mi govorimo o ženskom telu pre svega i govorimo o njenom zdravlju. Kako utiče na psihu jedne žene? Šta? Prekid trudnoće. Pa kako na koju ženu? Znači, to izjednačiti... Šta vam iskustvo govori, ako ste imali slučaj odrajete? Ja za 20 godina psihoterapijskog rada nisam imala... Jel se žene teška srca odlučuju? Ja nisam imala, kako da kažem, to ne spada, da kažemo, u većinu problema. Mnogo više problema dolazi od strane neadekvatne podrške ženama, nasilja u porodici, prinudnog, da kažem, nekog pristupa, prinude kad je u pitanju rađanje, pritiska od strane porodice, šire, uže, sredine itd. Mnogo više žene dolazilo sa problemom da vrše pritisak na njih, da bi trebalo da rađaju, da bi trebalo da imaju decu zato što im je vreme,
nego što je to problem psihološke prirode, prekid trudnoće, naravno, je nešto što predstavlja krizu. Ali ta kriza se može rešiti, zato što ima mnogih drugih kriza. Doktore, mnogo puta se u javnosti polemisalo o tome da je u Srbiji abortus neki vid kontracepcije. Nažalost. Zbog toga sam vas malo čas pitala u kojim situacijama ne opravdavate abortus. Pa može li on biti vid kontracepcije? Pa on jeste postao, nažalost, najčešći vid kontracepcije u Srbiji. Ali ja bih samo da se nadovežem, ako smem. Ne postoji ni jedna hiruška intervencija koja je bezbedna, koja ne nosi mogućnost za komplikacije. Sama činjenica da svaka pacijentkinja, bilo to da radi u privatnoj ili državnoj ustanovi, potpisuje dokument kojim se upoznaje na eventualne komplikacije. A potpisuje i za vakcinu protiv COVID-a. Ja vas nisam prekidao, izvinite, molim se. Ne, samo da kažem. Prvo, i da vam kažem, evo, ne mogu da kažem da mi je drago da sam upoznao osobu koja je, kako ste rekli, srećna što je uradila prekid trudnoće. Ne, uopšte to nisam rekla. Rekla sam da nisam imala psihološku krizu, koju ste rekli da obavezno. Ja za 30 godina, vjerojatno zato što ste psihoterapeutkinja. Tada nisam bila. Ja za 30 godina nisam sreo takvu osobu. Evo, sad ste sreli. Eto. Da biste nam rekli svoj razlog zbog kog ste se odlučili? Naravno da ne, to su moji privatni razlozi. Nego sam morala da iskoristim priliku da kažem evo postoji. Da vam kažem nešto, pričate sa osobom koja sve što je u životu vredno je ženskog roda. Majka, sestra. A šta vam kažu žene, doktore, kad dođu i žele da urade abortus? Koji su njihovi razlozi? Upravo pokušavam... U kojim situacijama vi opravdavate abortus? Ne opravdavam ni u jednom razlogu. Postoje stanje kada je neophodno to uraditi da bi spasili ženu. To su vrlo jasna stanja. U medicini postoje vrlo jasno postavljeni protokoli. U te protokole ne spada to kako se vi osjećate i da li vi nešto želite ili ne. Posebno kada to uradite. I verujte mi, samo neko ko se 30 godina bavi ozbiljnom medicinom, shvatit će ozbiljnost bilo čega, bilo kakve intervencije. Posebno ove. Ali to je jedna složena hiruška intervencija i, kažem, sa mogućnostima velikih komplikacija. Ali sada sam htio nešto drugo da vam kažem. Ono što je, nažalost, u Srbiji, a verovatno i u većini sveta, da vam je jednostavnije sada da uradite prekid trudnoće nego da registrujete auto. To odgovorno tvrdim. Vi možete pod vidom prava za zdravlje svoje, za zdravlje žene, za kako god hoćete to da definišete, da uradite tu jednu složenu hirurgijsku intervenciju, da vas niko pre toga ne pita za razloge, ovo upravo o čemu mi sada pričamo. Ja mislim da je možda sada vreme da ne pričamo o tome šta raditi kada se to desi, nego da pričamo o preventivi. Tu se apsolutno slažem sa vama, to je jedina stvar koju slažem, da moramo da uradimo sve da do toga ne dođe u situaciji kada imamo jedan ogroman broj i nelegalnih, znači tih nastavnih prekida trudnoće koji se rade i koji nisu kontrolisani. Mi u stvari ne znamo čak ni tačan broj tih prekida trudnoće. I ono što mi se čini kao rešenje svega ovog, da više radimo na toj preventivi, da uvodimo zdravstveno i seksualno vaspitanje, možda čak i u osnovne škole, da decu upoznajemo sa rizicima stupanja u seksualne odnose. Ne zaboravite da nezaštićeni seksualni odnosi nisu samo uvod u trudnoću, koja je najčešće neželjna, nego u neke mnogo ozbiljnije stvari, u komplikacije tipa infekcija, HPV, virusa i svega ostalog. Tako da mi se čini da je prikladno da uvek se bavimo posledicama, da pričamo o uzrocima. A doktore, malo pre ste spomenuli da nije dobro za zdravlje bilo koje ženske osobe prekid trudnoće, a šta u situacijama kada, nažalost, ima i takvih slučajeva, kada je trudnoća posledica nekog silovanja ili slično? Ili incesta. Postavlja sa druge strane posledicu na samu psihu, evo posle ćemo pitati. Ja sam se odmah ogradio. Pričamo uglavnom o abortusima ili kiretažama ili nastavim prekidom trudnoće, kako god hoćete, koji se dešavaju iz jednog najsvetijih čina ljubavi. Ne pričamo o tim ekstremima. Na svu sreću, to su vrlo retki slučajevi. Tu postoje jasni isto protokol i svako ko se nađe u takvoj situaciji prolazi kroz jednu vrstu etičkog komiteta gde se sagledavaju i tu bi mogli da eventualno razgovaramo. Mi pričamo o jednom ogromnom broju, uglavnom
neželjenih trudnoća koji se dešava kod mladih žena, mladih ljudi koji su tek stupili i zakoračili u život. Sa mogućnošću velikih komplikacija koji kasnije mogu da se odraze i ne samo na fizičko zdravlje, nego pre svega na psihičko zdravlje, o čemu svoje vreme pričamo. Tako da mi se nekako nameće pitanje da, jer će polemika uvek biti za i protiv. To su u stvari veštačke polemike. Znate, prosto ne mogu da verujem da neko može pod vidom zaštite svoga prava, prava svoga zdravlja, da pomisli da je iko protiv toga. Nijedan lekar, pre svega pričamo o lekarima, neće uraditi ništa što se tiče, što može da ugrozi zdravlje žene. Ali kada dođete u situaciju da birate između zdravlja žene, koje možete da ugrozite hiruškom intervencijom, kažem, pod bilo kojim uslovima, urađeno bilo gde, onda se vi zapitate, znate, jer tih 2-3% komplikacije koje se dešavaju, ono kad smo počeli pričamo da li i gde ih ima, je za neku ženu 100%. Znate, ženi koja je iskrvarila, koja je možda zbog tog čina otklonjena matrica, koja neće moći da rađa, ženi koja je u situaciji da može da izgubi glavu, a dešava se i to. I o tome moramo da pričamo. Ovakve priče su skoro bespredmetne. Znate? Lidija, ja isto izvinjam se, mislim da je bespredmetno dok nemamo podatke o stepenu rizika. Ali ja i prošli put sam reagovala na to. Znači, podaci su neophodni da se ilustruje taj toliki stepen rizika zato što to prosto nije tačno. Da li treba žene da prolaze neki vid psihološke procene pre nego što im se uradi abortus? Ja mislim da treba da imaju psihološku podršku. To potrebno. A mislim da je jako važno samo se vratiti na to da je rađanje političko pitanje. Kroz celu istoriju i pitanje rađanja predstavljalo politike. Bilo pro-life, pitanje nataliteta. Znači, žene su prosto bile upotrebnoj vrednosti određenih politika i naročito je to važno kada je vezano za vrednostne sisteme, religiju i tako dalje, sve što znamo da se dešava. I svaka radikalizacija u tom smislu ponovo vraća u fokus žene i njihova prava koje se ugrožavaju. Naravno da je važno imati i psihološku podršku, što mi isto nemamo obezbeđeno. Znači, koje ima neko ko može da plati. Jesu li žene dovoljno edukovane? Treba li im edukacija? Treba i ženama i muškarcima edukacija. I kad govorimo o rizicima stupanja u seksualne odnose, treba da pričamo o rizicima ulazaka u emocionalne odnose, rizicima donošenja odluka, šta i kako, zašto ući u neki odnos i šta se dešava dalje zapravo. A ko sve treba da edukuje te mlade i uopšte bilo koje ljude, naravno pored roditelja? Pa, školski sistem. Ja se u tom smislu slažem da bi trebalo uvesti definitivno kao obavezno pitanje reproduktivnog zdravlja, ali i pitanje ženskih ljudskih prava koje bi moralo da bude u nekom kurikulumu prisutno. Znači, pitanje odlučivanja o rađanju je deo, da kažemo negde, pitanja ženskog identiteta i ženskih prava. Znači, žene bi trebalo podržati da nauče i svoje prava i naravno rizike koji dolaze sa tim pravima. Svaka prava nose rizike. Međutim, ono što je problem je da mi se ne bavimo time do koje mere su muškarci odgovorni u tom celom procesu. Znači, mi tu postavljamo pitanje šta je sa odgovornošću muškaraca. Vrlo retko se to pitanje otvara. Evo, Vanja, koliko su, oni uključeni? Jel dolaze žene na abortu sa partnerima ili ne? Evo, sad ću ja nešto reći što će sigurno da bude čudno u početku. Da je pitanje abortusa ili prekida trudnoće u stvari muško pitanje. Kako to? Pa je ovako. Ja mislim da svaka žena, i slažem se s vama, da žene treba voliti, usput i čuvati, naravno. Mislim, ja to nisam rekla, ali okej, da. Ali to se podrazume, valjda. Da svaka žena koja se osjeća voljeno, koja u sebi ima sigurnog muškarca koji je oslonac, neće doći u ovu situaciju. I mi onda u stvari treba da učinimo sve, da muškarce učinimo takvim, da svoje žene, dame, devojke, žene, eto, da im ne dozvole da dođu u situaciju da izvrše sve ovo. I samo još jedna kratka, jer ne bih volio da izađemo odavde nedorečen. U ovakvim polemikama koje se čak i nekako od strane medija forsiraju, postoji jedno zlatno pravilo posle koga je skoro bespredno pričati. Šta bi se u kojem slučaju desilo? Sad sam vrlo ličan, iako imam mnogo afinitete i simpatije prema vama.
da je vaša majka razmišljala sada kao vi ovako, vi sigurno sada ne bi bili sa nama u studiju. Nisam za to da se ograničava ženama. Nisam za to da se zabranjuje. Ali sam za to da se afirmativno priča o rađanju. I to je osnovna razlika među meni i vas. Ja sam za to da se rađam. Jer bez toga, zamislite hipotetički, da svi u jednom trenutku razmišljaju kao vi. Dobro, ali opet uvek moraju da postoje određeni uslovi za rađanje. Pa ne, ali da vam kažem nešto. Vi ste rekli dve stvari sa kojima ne mogu da se složim. Da je, vi hoćete postotak rizika i da vam je to negde argument da... Pa ne, ali da vam kažem, znate, ako neko govori medicini, o tome da je rizično, ali u medicini niko ne može da vam kaže da je nešto bezbedno ili da je manje bezbedno. Okej, da vas pitam koliko je bezbedno roditi dete kada je žena nespremna na to, kada nije emocionalno zrela i kada nema podršku ni partnera, ni porodice. Ja sam pričao kad ima. Šta je sa tim? Ja sam pričao kad ima. A koje je rešenje u ovakvim slučajima? Pa u ovakvim situacijama i u svakom slučaju. A što je sa maloletničkim trudnoćama? Zato što je zabranjen abortus ili nije podržan, recimo, u Irskoj? Mislim, oni imaju veliki problem. Mislim da me niste razumeli. Ja sam za to da se spreči da dođemo u tu situaciju. Jasno. A kada dođemo u tu situaciju, šta onda? Koje je najbolje rešenje? Pa, znate, ono, uvek manje zlo radi većeg dobra. Uvek ćemo doći u situaciju, uvek će toga biti. Treba samo da se trudimo da do toga ne dođe. Ali ja hoću sad da vi meni kažete do koje, opet se vraćam na sam početak i na one nedelje. U Sjedinjenim Državama su to ograničili na 6 nedelja. Kod nas je ograničeno na 10 nedelja. Zato što se to veže za otkucaj srca, u stvari za srčanu aktivnost. A znate šta ja sad kao neko ko je bio trudan i ko je rodio dete, znam da se oni genetski testovi koji sada mogu da daju precizne... Prenatalni testi. Da se oni rade oko 10, je li tako? Do 10. E pa kako sad neko ko uradi test u 10. nedelji, on više ne može da odradi abortus ukoliko taj test, ne daj Bože, pokaže neke anomalije na plodu? Pa da vam kažem nešto, postoje ti prenatalni testovi koji se, kažem, radi i do 10. nedelji upravo zbog toga. Međutim, i sad ulazim u ono isto pitanje. A sad ovde u Americi do 6. nedelje. Pa znate šta, oni su se vezali za jedno pravilo da je srčana aktivnost ploda prvi znak i najverovatnije znak trudnoće. Međutim, ne znak trudnoće, nego znak života. Pa života. A pritom ne govore o svesti. A zar ne bi trebalo pitanje svesti da bude tu... Znate, ja se zalažem da samim činom začeća počinje život. Sasvim je svejedno da li vi čujete te otkucaje srca na nekom aparatu ili žena oseti pokrete ploda negde na polovini trudnoće. Objasni mi ovo za ove testove. Pa da vam kažem nešto, manjkavost tih testova jeste upravo što se oni rade ne zbog toga da bi se izvršio prekid trudnoće, nego da bi se ustanovio stepen eventualnog genetskog oštećenja kod ploda. Jer vi ne zaboravite... Ako pokaže visok stepen... Ne zaboravite da imate prekide trudnoće od 10. do 20. nedelje koji su samo medicinski indukovani. I to spada u tu grupu. Ali vi, znate, mi smo sve ono što smo negde izumili ili smo nešto otkrili, smo i uspeli da improvizujemo ili okrenemo na opačke. Ti prenatalni testovi imaju jednu izuzetnu dobru stvar, a to je da su neinvazivni i da otkriju promjenu u samom začetku trudnoće. To što se zloupotrebljava da bi se eventualno prekinula trudnoća, to nije... Ja moram još jednu stvar da kažem, vi se dvizme, ja svakako to nećete pitati. Znači, mnogo veći rizik je porođaja u Srbiji nego prekid trudnoće. Ja sam imala, nažalost, to iskustvo u Srbiji porođaja i to je jedna tako velika trauma ako nemate vezu. Ja nisam imala vezu. Znači, vi ste bukvalno ostavljeni na milost i nemilost medicinskom osoblju koje, čas izuzecima, kažem, težak je posao, malo plaćen, sve ja to razumem. Međutim, uslovi u kojima se žene porađaju, način na koji su tretirane, koji je potpuno neljudski, znači način na koji mi se oduzimaju prava neka konkretna, dnevna, da vode računa o sebi, da imaju neke higijenska sredstva osnovna, a kamoli pristup njima, da kažem, ponašanje prema ženama je katastrofalno. Evo, doktor, odmah može da... Ja znam žene koje su se iz tog razloga čak i odlučile da nemaju drugo dete.
Evo, možete. Doktore, kažite nam, znači, čak slažem se sa vama da ne može da puno toga da se uradi po pitanju kvaliteta porođaja, sve to se slažem. To nisu lični doživlje, to su opšta mesta. A kako je? I umjesto da napravi, mislim da bi trebalo da se to pitanje pokreće i da nekad ja dođem ovdje da pričam o uslovima u kojima žene doživljavaju neverovatne fizičke i psihološke traume od kojih ne mogu godinama da se oporavi. Sad bi vam neko na mom mestu rekao, a kako su se naše babe pre 50 godina porađale na njivama, pa su sve deca žive i zdravo. A mislite da su naše babe bile presrećne što su se porađale na njivama? Ne, ali da vam kažem nešto, u našoj razmaženosti... Dosta se desilo. Nije naša razmaženost. Vi se niste porađali. To je kao ono, doktore, kako je biti žena. Vi ne možete znati kako je njih. Ali 8000 porođaja, recimo, u situaciju kako jeste. Nemojte da imate iluziju da neće da se desi takve stvari. Nemojte da bude... Ja sam vrlo iskren u svakom razgovoru. Ali sam htio nešto drugo da vam kažem. Imate ljudi koji u svemu dobrom vidi nešto loše. Ne, ovo je potpuno imenjenje. Ali ima ljudi koji u svemu loše vidi dobro. Ja ne mislim... To je zamena teza. Ja ne mislim da su to pravi valjani razlogi da bi žena uradila prekid trudnoće. Iskustvo iz prethodne trudnoće jeste ponekad razlog. Ali mi treba da učinimo sve. Ja upravo... Moja svrha dolaska ovde je da afirmišemo rađanje, da pričamo o tome da se to nikad ne desi. I da radimo na prevenciji. Bavit ćemo se još ovom temu. Samo još za kraj. Da rezimirate, ali da ja postavim pitanje pa sve ukupno rezimirate. Žene nisu dovoljno podržane da odlučuju. Bilo za ili protiv. Znači, dovode se u situaciju da neko drugi za njih odlučuje. To je problem. Problem je finansijske prirode. Znači, svi kažu gde ima za dva, ima i za tri. To nije tačno. Potrošačka korpa, znate koliko košta. Pričali smo o tome ovih dana. A dobro, ali da se vratimo na samu... Govorimo o tome da je potrebno obezbediti adekvatne uslove, da mi moramo da imamo uslove da bismo mogli da guramo tu, da kažemo priču da treba više rađati. Važno je. Za koga je važno isto? Šta će s tom decom da bude sutra? Znači, to nije poenta samo roditi. Također, na drugim zemljama je situacija da ne rađaju imaju razloga. Doktor je rekao da iz nekih medicinskih razloga ili u slučaju silovanja ili incesta on opravdava abortus. U kojim slučajevima ga vi ne opravdavate? Ja sam samo rekla kada je u pitanju zdravlje žene, kada je u pitanju ugroženo zdravlje žene, ja ne vidim zaista, pošto već 50 godina na našim prostorima mi imamo... Znači, takav zakon, takav pravni akt koji dozvoljava ovaj abortus. Da li to znači da se treba dovesti u pitanje kriterijume koji su nas stavili u red najprogresivnijih zemalja u periodu posle rata, čak 50. godina su abortusi uz neke posebne, da kažem, pristanke bili dozvoljeni. Znači, žena pre svega mora da odluči u svom telu. U saradnji sa muškarcima. Važan je muškarac, naravno, čina rađanja ne bi bilo, ali opravdavam, ne opravdavam samo ako je nasilno. Znači, vi imate nasilne abortuse. Dobro, to me i doktor rekao, da, u slučajima kad ugrožava ženu, da je onda to druga situacija. Ne, koje su protiv želja same osobe. U radu, da, bavit ćemo svakako ovom temom i dalje. Probili smo vreme. Samo jednu rečenicu. I naravno ne koristiti kao kontracepciju, jer je to najneadekvatniji mogući način. Da, to se svakako slažemo. Znači, edukacija, obrazovanje, podizanje nivoa zdravstvenog sistema na nivo koji omogućava ženama da kao ljudska bića normalno osjećaju, a ne kao... Što je doktor rekao, svakako da radimo na edukaciji i prevenciji. I samo jedna rečenica, kako sam počeo sa Duškom Radićem, završit ću sa Momom Kaprom, koji je na temu vaše priče rekao, kada bi naša žena mogla da rodi, ona bi najradije rodila pola deteta, u smislu da se sve u životu posloži, pa da onda rodi. Međutim, kada se to desi, uglavnom bude kasno.